4 meseca. Može da to. Ja kažem, ovo dete će da dostigne mene u visini, pa ćemo onda da ga vidimo. Na dako pet. O, Bože, Bože. Ovako sam ja mati i sećam, sve na 3 meseca, ako ne i više. Nije te u kolica. Pa ne, on hoće, mi je stvarno ne pri problem, hoće i dole da si igra sami na podu i sve, sve ja? Hoće, nije... On meni nije teo. Ne, ne, hoće, hoće, šta bila. E, a meni Mateja ne. Marija, ti, ja mislim da ovo ne bi trebalo da smeti, promaj nema. Ne, samo ako nije promaj, ja neću. Ne, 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 to me zapravo sve. E, daj mi te za onu kesu da pokažem nešto peri, ajde. Vidi da vidimo mi Peter opisa i... Daj ga meni malo, pa ti onda pokazivaj to, da možeš? Ali moraš ovako da ga držiš, da paziš. Naravno, pa ja njega. Tako, polako. Vidi, Pero, da ti pokazim njega, vidi. Vidi, Petre, vidi Bubomara, vidi. Pogledaj. Što je šareno. Vidi, Mina. O, što je šareno. Šta je to? Vidi, vidi. Boze, vidi, ima neke oči tu Bubomara. Moram da uzme to da... Moram pravo... O, Boža, te nešto šareno to, Boža. Šta je to? Da resniš, ovo. Hoćemo vamo. Sajde tamo. Šareno to, odmah. Mateja, sam da prođemo. Ovdje ćemo pa da mama vidi, daj tu. Pa ću ja da izvadim, e sad, ako nešto rada se zameni, bolje mi kaže da ja odmah to zamenjujem. Znaš? Znaš šta, mnogo je dugačak, tako da nosim jedan od veće mojine. Ja sam njemu 74 je ovo. Ovo je 74. To će mu sad baš biti dobro. E, to sam se, i to mi je ona u prodavnici zeznula. Ja tela još već, ono kaže, ne treba, ne treba, kaže. Nina, jesi svoj račun, pa će onako, tebe... Nije račun kod mene. Probat ću, a mislim da će mu se ovo biti dobro. Zato što 68, pa on je sad dugačak 68. Nije može 68 naći. Pa, ja sam joj pokazala sliku. Ne, ne, dugačak je on inače. Da, za njegove... Ovo, ajde otvori, da vidimo, razumeš od. E, da vidimo, ajde. Da, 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 da. Ima da smo ponuda da snimiš, da ga malo ispravi i izbukiti. Da, samo da ne sedi. Da, ne sme da sedi. Da, ovo će mu sad biti dobro. Ovo mu je dobro, ovo mu je sad tamo. E, tako. Jel se sviđa? Da bi mu manje bilo...